Male priče. Mile i veliki prijatelj. U sred zelenkaste džungle veseo majmunčić po imenu Mile ljuljao se sa drveta na drvo i smeškao se sav srećan. Mile je voleo da se igra na suncu i da jede slatke, žute banane sa svog omiljenog drveta. Jednog dana, dok se ljuljao kroz krošnje, začuo je tihi glas. Au! Zaustavio se i pažljivo oslušnuo. Tamo dole, u travi, ležao je veliki jaguar sa sjajnim tufnama. Izgledao je umorno i tužno. Mile je polako sišao. Zdravo, da li si dobro? Upita. Jaguar uzdahnu. Povredio sam nogu. Nisam jeo danima. Bez razmišljanja, Mile mu pruži svoje banane. Izvoli, ove su mekane i slatke, reče sa osmehom. Jaguar je jeo polako. Ti mi pomažeš, a tako si mali, šapnuo je. Mile se nasmeja. I mali mogu da pomognu velikima. Svakog dana Mile je dolazio u posetu. Donosio je hranu, pričao viceve i zasmejavao jaguara. Posle nekoliko dana, jaguar je ponovo mogao da stoji. Hvala ti, mali majmune, reče. Spasio si me. Ja sam Zazu, reče jaguar. A ja sam Mile, reče majmun. Da zauvek budemo prijatelji, povikaše zajedno. Od tog dana Zazu i Mile su se igrali zajedno, delili hranu i smejali se pod suncem džungle. Veliki ili mali, brzi ili spori, svima je potreban prijatelj. A Mile i Zazu su sada bili najbolji prijatelji na svijetu.